dobro veče, dragi slušaoci, slušaoci Radio Reciklaže. Dobro veče u emisiji Reciklaža sa Šoletom. Naravno, pre mene je bio moj brat Milenko sa svojom emisijom Svi Srbi sveta. Naravno, nadam se da ste lepo prošli sa njime, a ja naravno želim i ja da se priključim čestitanju današnjeg praznika Svetog Vavedenja Bogorodice i naravno da vam poručim da ostanete čvrsti i dalje naravno u svom postu, jer u danima smo posta i polako privješćete vi to, siguran sam ja, do kraja kako treba. A sada, eto, da čujete jednu najavu koju sam pripremio, naravno, u video spotu za predstojeći skup vezano za probleme kapetana Dragana, pa bih zamolio mog dragog prijatelja i druga koji se malo provdi izvikao na mene, Nešu, da pusti to. I hoćemo da obezbedimo gospodinu Draganu, naravno, uz podršku i vlade. Evo, ja pozivam Aleksandra Vučića da se priključi akciji, da donira, da pomogu. Kapetan Dragan trenutno u Srbiji nema advokata, njega zastupa jedna advokatica iz Hrvatske i sa njom kontakt ima Sava Štrbac. Mi smo poslali jedan signal, naravno i ovdje vlastima u Beogradu, a naravno i vlastima u Hrvatskoj, da ste svi uozbilje, da kapetan Dragan nije zaboravljen, da je Srbazija uz njega i to ne mali broj Srba i naravno u tom pravcu samo možemo da idemo dalje, cijela priča samo može da raste. Nije kapetan Dragan jedini Srbin koga je dopala takva sudbina. Postoje mnogo časnih ljudi koji su na nepravičan način dospeli velikih problema i naravno u buduće ćemo štititi te ljude, braniti te ljude, zastupati te ljude. I naravno, ako vlast u međuvremenu ne reaguje pozitivno, odnosno ne opredeli se da pomogne kapetanu Draganu na svaki mogući način i materijalno i što se tiče tima odbrane i svega onoga što mu po ustavu pripada, ako ova vlast ne ume da shvati o čemu se radi, evo mi smo im ovih dana pokazali. Mi ćemo na kraju morati da napravimo jedan veliki protest protiv takvog ponašanja vlasti, a kao podršku naravno našem kapetanu Draganu. Da, eto, dragi moji prijatelji, tako izgleda to moje slovo koje sam održao za jedan spot. Vi ćete imati prilike, naravno, na grupi Radio Reciklaže i na svim ostalim grupama da to pogledate, da vidite. Naravno, idemo dalje. Dogovor za Novi Sad ostaje da se potvrdi u ponedjeljak, tako da se ja nadam da će to biti uskoro. Radi se o prostoru u Domu vojske u Novom Sadu. Tamo ćemo ujedno održati promociju jedne knjige, tako da ćemo sa našom braćom iz Novog Sada, iz Vojvodine, to napraviti lepo i uspešno. Tako da se ja u tom pravcu više neću da sihiram. Našao sam prave ljude, prave saradnike i to će biti odlično. Da, mi ćemo sad malo ovdje večeras da raspravljamo o ovim nekim našim aktivnostima, našim temama. Ja sam naravno izabrao da pomognem sutrašnji protest naših ljudi zaduženih u Švajcarcima i pričat ćemo o tome i pričali smo i sinoć i sutra ih treba obići i pozivam vas sve koji možete da sutra od 12 sati dođete do vlade Republike Srbije da će ti ljudi sa svojom decom, sa svojom sitnom decom, moram da vam kažem to, praktično izneti svoje zahtjeve, tražiti da ih premijer primi. Naravno, ne znam koliko će taj naš Aleksandar Vučić, s obzirom na ovoliku veliku svoju promociju vezano za dolazak OEBS-a u Beogradu, da, moći da ih uopšte i primi, koliko ga to zanima uopšte. Ali evo ja samo da vam kažem oko čega se tu radi. Radi se tu oko 22.000 kredita, radi se tu oko 50-60 najmanje 1000 Srba. I ako ne bude imao vremena sutra da obrati pažnju na 60.000 Srba, onda da znate kakvog predsjednika vlade imate. Znate, kad oni pričaju da su ucenjeni i da imaju probleme, onda oni brinu naravno o sebi, svojoj ženi i svoje dvoje dece. A to je četvoro. I onda ih je tih četvoro im vrlo bitni. A preostali 7 miliona Srba, odnosno plus onih 8 u dijaspori, to je 15, nisu bitni. Pa ne znam, ako tako bude razmišljati ovog puta, verovatno mu tih 50-60 hiljada ljudi sa tim problemom u Srbiji neće biti bitni.
Ali ja ću da mu dodam na to. Pored tih 50-60 hiljada Srba, tako i na taj sraman način zaduženo i opljačkano, on čovek ima na svojoj savesti još 50-60 hiljada Srba potopljenih u poplavama kojima nije rešio probleme. Pa ću na to da mu dodam još 45 hiljada Srba koje planira da, da otpusti iz državne uprave. Pa ću mu na to dodati 1 milion penzionera kojima je ukineo, smanjio i penzije i doveo ih u situaciju da ne mogu da žive pa se ubijaju. Ne ubijaju se samo ovi ljudi koji su zaduženi ovim kreditima, ubijaju se i penzioneri koji ne mogu da kupe sebi lek. Na kraju krajeva i ne moraju da se ubiju, umreće. Jer jednostavno nemaju da kupe lek, nemaju za terapiju, nemaju za bus plus kartu da odu do svoje dece s Novog Brda do Banovog Brda, nemaju jer kad ih uz put uhvati kontrola, nabija im one električne palice, im nabijaju u lice i uši i vratove. Da, eto zašto su naoružali specijalce, bus plus komunalce, kontrolore. Da bi zbog 80 dinara osramotili jednog čoveka, da bi ga zbog 80 dinara napali svojim električnim palicama i pištoljima. Strašno, ljudi, u kakvoj Srbiji mi živimo. Naravno, pored ovih do sad 150 hiljada ljudi, stavit ću mu na savest, naravno, i zaposlene, i nezaposlene, i one kojima je oteo plate. Stavit ću mu na savest i penzionere vojne, stavit ću mu na savest i veterane rata, stavit ću mu na savest i sve trudnice kojima je oduzeo dodatak trudnički, stavit ću mu na savest mnogo toga i kad sabere on vidjet će da preko pola Srbije ima na savesti. I to je već sasvim dovoljno i previše toga. Prema tome, nek se ne igra, nek pomaže, nek rešava. Nemoj da glumi velikog političara, da pravi ovde samite od 57-8 zemalja, a da on sam nije svestan da vodi jednu. Pokušava da predsedava i da vodi visoku politiku, a pritom mu ljudi jedu iz kontejnera. I idu bosi, i idu goli. I pritom je protero vojvođanske poljoprivrednike koji štrajkuju da odu do Požarevca, da prošetaju dok one završi veliki samet. A uveo je zakon o zakupu i prodaji zemljišta. Šta to radiš, Aleksandre Vučiću? Ima li tebi ko da kaže, čovječe, da si ti pobenavio i da ne znaš šta više šta radiš? I naravno, ovo večeras, videli ste svi, videlo je 2-3 miliona ljudi, kako se on obratio, kako se on obratio srpskoj javnosti, kako se obratio pred visokim zvaničnicima i političarima, kako se ponašao u priči sa gospodinom Lavrovom. I umjesto da shvati ono što mu je Lavrov rekao, da saradnja između Srbije i Rusije je zasnovana unazad na 100 godina i unapred na 100 godina na bratskim, duhovnim, moralnim i svakim drugim vrednostima, on je svega toga samo izvukao ideju, da li možete da mi smanjite gas, cenu gasa? Da li ste čoveka? Pa naravno, pokaži malo poštovanja, samo poštovanja i poštovanja prema toj Rusiji. Naravno da će ti pomoći u svemu. Ali to nije način. Baviš se, nagovoren si da se baviš nekom vrstom političkog marketinga, a pojma nemaš o tome. A verovatno te na to nabedili Englezi. Da na takav način poneziš i Srbiju i Rusiju i srpsko-ruske odnose. I ti misliš da si pametan. Ti uopšte, čovječe, nisi pametan. Uradio si glupost, napravio si glupost takvom jednom rečenicom, takvom izjavom. Zamisli, zaboravio si da se zahvališ za UNESCO. Ali spomenuo nisi izglasavanje engleske sramne rezolucije da je srpski narod genocidan. Nisi smeo, Aleksandru Vučiću. Ako si čovjek koji ne shvata, koji ne zna, koji ne sme, onda nisi da budeš tu, a ne da glumiš velikog lidera koji je dočekao 57 lidera u Srbiji i želi da se istakne kao najbolji među njima. Slušam juče onu konferenciju, priča Aleksandar Vučić kako treba da se iznađe rešenje, kako je srpska istorija puna ratova i borbi zaboravljena i kako mi imamo novu budućnost. Ovako razoružani, razjedinjeni, rastureni, rastočeni, pa naravno imamo novu budućnost da budemo robovi narednih 100 godina. Pa časnije je bilo u srpskoj istoriji Aleksandre Vučiću boriti se protiv neprijatelja i časnije je bilo ginuti u toj borbi
nego sedeti i pričati takve gluposti koje pričaš ti. Dok se drugi narodi oko nas organizovali i spremaju se za sve nedaće koje nadolaze i brane svoje štediše i brane svoj narod i naoružavaju svoju vojsku i traže svoja prava i podižu ograde braneći se od emigranata i svašta nešto rade da bi spasli svoju naciju i svoj narod, ti si se Aleksandru Vučiću predo. I ne samo što si predo sebe, nego si predaješ i nas. Predaješ nas 7 miliona. Kome? NATO u nas predaješ. Jer kad ne budemo imali puške, kad ne budemo imali jednog tenka, ti ćeš onda reći, eto, sad moramo da uđemo u NATO jer nema ko da nas štiti. A kad uđemo u NATO, a dobro znaš da je to političko-vojna organizacija, onda ćeš morati da ispunjavaš njihove naloge. Dovešćeš Srbiju u situaciju da bude odbranbeno zavisna od tog istog NATO-a. A onda ćeš nas dovesti u situaciju da ratujemo sa bratskim narodima. Jer politika velikih zemalja za tebe je nedokučiva. I zato te molim, evo posle godinu dana nisam, molim te, podnesi ostavku, razreši svoje ministre, raziđite se ljudi, nemate vi više šta ovde u Srbiji da tražite. Sve što ste uradili, uradili ste loše i naopako. Sve vam je jalovo. Doveli ste Srbiju u takvu zavisnost u kakvoj nije bila ni u vreme Turaka. Doveli ste Srbiju u takvu robovsku zavisnost i bezbednostnu kakva nije bila ni u vreme Turaka. Odo ja nešto na jednu malu pauzu pa ću nastaviti. Naravno, ne znam više, čim počnem da pričam o onome šta on radi, kako se on ponaša i kako on vodi ovu državu, počnem da se nerviram. Naravno, sutra imamo, braću moja, u 12 sati da se skupimo, da pomognemo našoj braći prezaduženima, našoj braći koja su opljačkana, naša braća koja nisu upućena bila u pravu priču vezano za te kredite. Naravno, to su bili tada vrlo prihvatljivi krediti i tako su bili predstavljeni. Jednostavno, niko iz ove države nije upozoravao građane Srbije da to može da bude problem. Mada su oni žuti kad su bili na vlasti lagali kako jesu upozoravali, a činjenica je da nisu. Jelašić nije ni jednog momenta rekao da se radi o problematičnim kreditima, a da jesu bili najprihvatljiviji u tom periodu, jesu. Narod se upecao na tu priču, naravno, hteli su ljudi sebi da obezbede krov nad glavom. Ako može za jednu mesečnu kiriju da plaća rat o ratu kredita, naravno, bolje imati svoje i to je to. Međutim, šta su doživjeli? Doživjeli su da danas budu, eto, emigranti. Migranti da budu u sred Srbije, da spavaju u Hajdučkom parku u šatorima. I naravno, sećam se kad su dolazili letos ovi migranti, ovi iz Sirije, Afganistana i drugih zemalja, Srbi iz Beograda su odlazili, prilazili su im i nosili su im i toplu odeću i hranu. Ko prilazi sad ovim našim čemernim jadnicima? Niko. Neko, gledaju ih kao da su kužni. A to nije to. To nije srpska sloga. To nije pošteno. To nije u redu. Prihvatili smo tamo neke koje jednostavno ne poznajemo, ne znamo. Nismo čak ni iste vere, ni iste kulture, ni iste boje kože, ni iste govorne područja. Ma, u nikakvom smislu nismo obavezni jedni prema drugima. A sad našu braću koja već 5 dana spava u šatorima ispred zgrade vlade, ne obilazite, ne nosite im tople uštipke i čajeve, ne nosite im toplu odeću i ćebad. Niko ih ne obilazi. A zašto je to Srbijo tako? Zašto smo toliko nejedinstveni? Zašto smo toliko bezosećajni za probleme koje imaju neke grupacije u Srbiji? Zašto je student bezosećajan prema problemima penzionera i obrnuto? Zašto je radnik bezosećajan na probleme nezaposlenog i obrnuto? A problem možete da rešite samo svi zajedno. Samo svi zajedno, ako se okupite, skupite, dogovorite, možete da pobedite. Nikako drugačije. Samo sloga, ljudi, Srbina spašava. Znate vi, nekada Turci su govorili, ne daj Bože da se Srbi slože.
jer znali su da kad se Srbi slože, mogu da reše svaki problem u toj svojoj zajednici i u tom svom zajedništvu. A danas nas anglosaksonske, kolonijalne, specijalne snage, službe, medija indoktriniraju tako da jednostavno ne vidimo brata do sebe, ne vidimo njegove probleme. Specijalna vrsta rata protiv srpskog naroda se vodi ovde već u 99. godine. Ja znam da je zato moj narod takav, ja znam da je moj narod drugačiji, ja znam da je moj narod bolji, ja znam da je moj narod gostoprimiv, ja znam da je moj narod hoće da pomogne u nevolji. Šta se sa narodom desilo? Pa desile su se promene, promene koje su napravljene svesno, promene u negativnom smislu, promene jednostavno u razjedinjavanju srpske zajednice, srpskog društva, pa čak i do srpske porodice. Naravno, ne smemo da dozvolimo da to postane naš karakter. Ne smemo da dozvolimo da to postane naše obeležje. Moramo protiv toga da se borimo. I naravno, kao što moramo da se borimo, što reče pre mene u emisiji moj brat Milenko, moramo da se borimo za to da znamo šta nam je Božić, šta nam je Nova godina. Hajde, u redu je, sve razumem. Ali ljudi, zna se kad je srpski Božić. Zna se šta je Badnje veče. Zna se šta je Jutrenje. Zna se šta je Božić. Nova godina, mali Božić, 13. na 14. Hajde, da kažemo da je ovaj 31. službena Nova godina. Ali ljudi, Božić. Božić, zna se kad je Božić. I tu nema dileme, nema priče, nema rasprave o tome. To što su se neki drugi narodi, kao što je recimo grčki narod, što je prihvatio tu promenu kalendara, to je njihov problem, njihova stvar. I oni se već uveliko kaju. I njihova crkva već ima veliku opoziciju u svemu. Razdelila se, pojavila se istinska grčka crkva, zasebna, i naravno sve više je naroda prilazi. Eto, kako da spasimo našu Srpsku pravoslavnu crkvu? Kako da ne dođe do raskola? Pa tako što će doći pameti ove vladike. Treba da se dovedu u pamet i da shvate da to ne mogu da urade. Ne interesuje nas, pravoslavne Srbe, nikakva zajednica svetskih crkava. Ne zanima nas. Ne zanima me da proglašavam Alojzija Stepinca za sveca, a on nosi pred papom za pojasom pištolj. Ne zanima me takav čovjek. Po meni, onog momenta kad proglasite Alojzija Stepinca svecem, istog momenta možete da proglasite i Pavelića svecem. Jer njih dvojica su radili u istom poslu i nema tu više nikakve dileme. I zato srpski narod mora da pazi šta mu se dešava u ovo vreme, naročito na ovim samitima. Zašto baš danas na ovaj veliki praznik da bude u Beogradu taj samit? Šta mislite, da je to slučajnost? Zašto to rade? Sljedeće godine će Aleksandar Vučić da kaže na vavedenje Bogorodice, reći će danas je praznik onog samita koji je bio. Godišnji. Pa će da slavi to, a ovo će da skrajne. Lukavi su. A znate ko je lukav? Od lukavog sve i proističe. Naravno i od laži, jer lukav je smislio laži. I lukavi lažima vlada. Aleksandar Vučić je samo jedan satrap lukavoga. Ništa drugo. A mi moramo da podignemo glavu, mora se podignemo, i ako padnemo da ustanemo, samo da se ne valjamo. Da se ne valjamo u tom gubitničkom blatu, jer mi smo ljudi, mi smo Srbi, a za Srbina i za čoveka je da stoji na svoje dve noge, da gleda ispred sebe, i ako ispred njega neprijatelj da rešava. Ako ispred njega prijatelj, nek se grli. To je, ljudi, jedina stvar, jedini način da se ovo reši. Mi moramo, ljudi, da pružimo otpor svemu ovome, a ja koliko vidim, ovo sve ide sve gore i gore. Dobro večer. Gde si šao? Evo, došao malo da radim. Nemoj da preteruješ nešto, sada da zapinješ posebno. Pa ne, ja onako, ono, u mom stilu. Aktivan odmor. Da. Malo si se iznervirao. Jesam na početku. Pa ako, pa bolje tako.
Pa iznervirao me ovo, znaš, ovaj pristup sa Lavrovom i to. Ne znam da li si čuo šta je rekao. Ma niza, ali čuo sam o tebe. Da, strašno. Pa šta ti od njega da očekuješ? Ne, pa ozbiljno ti kažem. Pa znam, brate, znam. U istoriji, nijedna zemlja na svetu ovo nema čuda. Si video, ja sam pre, kad je to bilo, juče, pekić, komentarisao Steven Seagal pokljava žandarmeriju. Strašno. Jer to na svetu postoje, čekaj, jer to... Ma naravno da ne postoje. Naravno, ljudi ne mogu da shvate razliku između institucije i čoveka. Policija, žandarmerija policije, to je srpska institucija, to je srpska čast i ponos. Jedan Sigal je jedan glumac i eto, ako je sportista u smislu da je u aikidu neki majstor, svaka čast. Velika stvar. Ali da, velika stvar. A još nešto samo ti kaj nešto. Čovjek ima... Prvu kategoriju u šaku, pa ne postojavam gore ministre i... Tako je. I drugo, ima čovjek već 60 i nešto godina. I duguje 10 miliona evra mafiji, zato i došao ovdje. I moguće je to što kaže da duguje mafiji lovu. I puno uloga, iako se hvali da voli Ruse i da voli Srbe, puno uloga je odigrao u holivudskim filmovima. Sve filmove snimao u Moskvi i u Leningradu. I to baš boreći se sve protiv Rusa. Da. Da. Ali slušaj, nije on kriv, pazi. Pa nije on kriv, pazi, to je tim za manipulaciju. Da. Da, to je tim koji pravi takvu jednu varijantu. A ovaj Aleksandar Vučić je ćuran koga nakljukaju tako glupostima i on to prihvati i misli da je on sad nešto poseban i veliki u tome. Ja mislim da on nas ne smatra za ništa. Pa dobro, može on nas da smatra za ništa, mi njega ne smatramo za ništa i doviđenja, zdravo, prijatno. Da. Ja sam s njim račistio to odavno još. Ja kad sam čuo da je prodavao u Engleskoj sladoled, ja sam znao o kom se šljamu radi, nego... Neverovatno je da, ali najgore će da prođe, vidjet ćeš, upamti šta sam ti rekao. A dobro, ja ne mogu, da ti kažem nešto iskreno, ne želim ja njemu ništa loše, samo brate nek se skloni, nek potraži negde pomoć, nek se skloni brate. On je za hospitalizaciju sa praćenjem. Pa dobro, neka naprave to malo sunđer, guma, ovo ono, da ne može sam sebe da povredi, šta ja ti kažem. Znaš. Da. Daš. Tako ovo, da eto. Ovo što pričaš za ove ljude što ih izradili na Frankovo. Da. Sad je tu problem drugi što su mi takav narod, znaš ko, oni sutra imaju to. Da, sutra u 12 sati. I sad ovi što prolazeći da kažu, pa koji terao, oni su lepo rekli da ne uzimate. A nije niko rekao da ne uzimaju, bre. Nije niko, da oni... Samo ti kažem ovo. Da, narod će tako da kaže. A u principu, ko ih je terao? Pa terala ih je potreba da imaju dom nad glavom. Jer oni su računali bolje da dajem za kiriju 150 evra. Za ratu nego za kiriju. Nego kiriju da plaće. Tako je. Onda vi kažu, pa ne može, nego sad ćeš da izgubiš. I baš zato država treba da ih pomogne, jer oni nisu legli državi na leđa, nisu glumili socijalne slučajeve i tražili smeštaj, nisu tražili od firmi, od preduzeća, od države, nisu tražili da im obezbedi stan, nego su se upustili sami jer nisu u svoj rizik da reše taj svoj problem. I šta su na kraju dobili? Na kraju su dobili bandu razbojnika, pljačkaša, lopova i sveta, i naravno koji su dovedeni ovde od strane također naših lopova i razbojnika, Dinkića i ekipe, i naravno ljudi su dovedeni u nemilost, dovedene su bre čitave porodice ljudi, pa petoro ljudi je već izvršilo samoubistvo zbog ovog kredita. Petoro ljudi, jer ih bankari zovu kući, maltretiraju ih, prete im, vrše na njih raznorazne pritiske, terali su ih da se pozajmljuju od zelenaša, da jednostavno gurali su ih u propast. I petoro ljudi se već ubilo.
za 5 Srbina koje se ubilo zbog ovog kredita, ja bi porazbio sve izloge te banke. Nijedan mi izlog u ovoj državi ne bi bio ceo. Sve. Jer petoro ljudi se ubilo zbog toga. Zamboni, znaš o čemu pričam? Ma razumem te bre, razumem. To je nešto što ne može se povrati. I ako oni umeju da glume mangupe, da okrenu telefonom i da maltretiraju jednog umornog, preopterećenog, porodičnog čoveka koji pored sebe ima dvoje, troje dečice i da mu prete, uzrećemo ti krov nad glavom, snađi se kako znaš i umeš, idi opljačkaj trafiku, nije bitno, samo ti nama uplati kredit. Jeste. I nisu trebali bre da se ubijaju, trebali su bre da odu u banku bre da porokaju govna. E, znaš šta? Za onaj, sećaš se ti, u stvari sećaš se sigurno, u Paraćinu onaj kad mu pukao film. Da, sećam se. I na nizao 6 direktora. Tako je, puklo čoveku i marš u pizu. Teraj. Ne, ozbiljno ti kažem. Pre ovo... ima 13-14 godina. Podigne žena kredit u Pro Credit Bank. Da. I u stvari ne podignemo mi, nego podigne neki drugar pa nam da pare. I da. Idemo tu u Novo Selo, u tržni centar i dođe ta riba iz Kraljeva i mi je damo pare, znaš, ona priznani. I zove ona telefonom, kada stižete, ne, u 11 da dođemo. I ja dođem u 11.10. Ona već napušta tu mesnu zajednicu, izlazi i neće da razgovara. Ja sam rekao u 11, znaš što ima liči. I ja kažem, pa devojčica, ona mlada, mlađa mene, baje dođe. Ja kažem, pa devojčice, umro mi je tata, nisam mogao da dođem. Mislim, zezo se, umro mi jete otac, ali umro 94. Znaš šta mi kaže? Ma to je, kaže, vaš problem, kaže, vi ste volili da budete u 11. I ja onda lepo i majku, i sestru, i sve po spisku, i ne dam par. I ne dam ratu. Znači, hoću ti kaže, tu nema kod njih nešto osjećaja duševnosti ili bilo šta. A naravno da nema, to je banda, pljačkaši. Banda, bre, kriminal. Samo ti kažem ovo, i Mađarska, i Hrvatska, i Slovenija su kao države zaštitile svoje građane i rešile te probleme. Yes. A ova naša ovde, znači, bukvalno, namerno to neće da uradi. Ne, ovo šole ne može da se radi bez mržnje. Da, ovo se radi s mržnjom, upravo se. Ne može bez mržnje. Jer meni, ja na primjer, ako sad... ti meni ili ja tebe maltretiram. Pa jednog trenutka će da mi dođe, dobro bre, malo ja preteraviš, ajde, udaviš olete i kuću i sve živo. A ovo ne, ovo nema granice. Nema. Nema tu da kažu dosta je. Do kraja. Kao taj što je otišao da se samo ubije, to ti je to. Petoro ljudi, znači ostala su mala deca bez roditelja, čak jedan samohrani roditelj, muškarac, izvršio je samoubistvo, ostavio je dvoje dece, jednostavno nije mogao više da izdrži. A znaš šta nije mogao izdrži? Torturu. Jer oni, ti jednostavno moraš da imaš iznad kreveta, znaš, spisak kad je, da ti piše tačno datum kad je rata, znaš. I onda, ako nemaš pare slučajno, ne treba da spavaš. Znaš, ne treba ni leba da jedeš. Tamam posla da pogleda ženu u krevetu. Ne, njoj treba da kažeš da i ona zajedno da gledate u datum, znaš. Jer to je jednostavno, ali ja ti mogu reći ovako, i to ću sad reći svima na ovom radiju da čuju. Dugovati nekom pare, to nije greh, ljudi. Dugovati novac nije greh. Greh je odbiti dug, greh je reći, slagati, ne dugujem. Razumeš? Da. I naravno da je greh na onome ko daje liferske kamate i dovodi, bavi se zelenaštvom i dovodi u problem ljude. A još veći greh ako ih pritom maltretira, tera da prave zlodela, zločine, a pazi, napraviti samoubistvo je greh. Znači, jednostavno, nad tim ljudima je greh. Ali ovaj srpski narod mora da shvati. Znači, kao što sad ovi ljudi danas, sutra, ovih dana protestuju, bune se, plaču, kukaju, mole da ih primi, morate da znate da je to najmanje što može jedna vlada da uradi za svojih 50-60 hiljada stanovnika.
da, da razgovara sa tom bankom da pod hitno se sve to pretvori u euro i na dan isplate... I vrati mi ka ratu koja je bila prvog dana. Tako je, i da vrati sve, da umanji te dugove, jer ljudi, nije normalno da podignete 70.000 evra kredita, da isplatite, da isplatite 40, a da dugujete sada 110. To jednostavno ne postoji nigde u svetu. To ne postoji ni u Kambodži. To ne postoji ni među kriminalcima. To samo, eto, postoji u jednoj državi, banana državi, kao što je Srbija. Jer ova država nije država, ovde nema države, ovde je samo vlada jedna banda koju ja zovem kasta, koja se ponaša kako se ponaša i naravno njoj odgovara ovakvo stanje nefunkcionisanja sistema, jer jednostavno oni onda mogu da muljaju i da rade šta hoće. Gledaj, ovi ljudi što imaju te probleme, oni imaju problem koji ne može da se reši apsolutno nikako na ovaj način. Do ne sad. Može, ne. Znači, oni mora da budu, pazi, oni života nemaju. Nemaju, tako je. Znači, do kraja idi po ceni da izgubiš glavu. Tako je, tako je. Znači, ako dođeš sad, pa za mjesec, dva, tri, nemaju. Ne, ovaj štrajk je najavljen i ovaj štrajk se neće prekidati. Nema prekidanja, do on, kraja... On samo može da bude još radikalniji. Ovi ljudi mogu da počnu da štrajkuju glađu, pa će, mogu da se zapali, može da se zapali tamo, da se spali tamo pred vladom. Halo? Može neko se polije benzinom. Tako je, da se spali tamo. Može. I onda, naravno, a da bi izbjegli te tragedije, naravno, i guverner, i predsjednik vlade, i ministar, svi, tako i predsjednik države, svi bi trebali da odu tamo da ih obiđu. Radi se od 60.000 Srbadije ljudi. Radi se o jednom celom srpskom gradu. Da. Ljudi. I ako je to za tebe malo, ako to tebi ne znači ništa, a tamo kukaš kako ti je tvoj život u opasnosti, pa ti si onda stvarno crv. Ti si onda stvarno niko, ti si ništa. A što je najgore, ovim ljudima je život u opasnosti, a on je zaštićen kao beli medvjed. Pa naravno da su ovi ljudi u životnoj opasnosti zato što su ove banke napravile čak i omogućeni su im izvršitelje, uterivače privatne, to su sileđije, kabadahije, to je maltretiranje ljudi, to su zvanja telefonima, to je cimanje, to je show. To je show, to je horor u Srbiji. Da. Ako mogu da se uključim, Šole. Naravno, Zoki, reci, brate. Šole. Ajde, zamori, reci. A ima neko, aj priče. Ima. Ljudi, ovo su najgori oblici neokolonijalizma, odnosno uvođenja u koloniju nekakve Evrope. Uvođenja Srbije u jedan kolonijalni sistem gde svi mi treba da postanemo robovi, da imamo to dužničko robstvo i da zavisimo od toga koliko će nam država, a preko nje onaj ko stoji iza nje, dati dana, minuta ili sekundi života. Ali ono što mene strašno pogađa sve vreme, to je da svako od tih grupacija, kako si ih nazvao, Šole, maločas, vidi samo taj svoj lični interes i samo nastoji da reši taj lični interes ne videći ko stoji iza svih naših problema. U stvari oni to i vide, ali kao da nemaju hrabrosti da, ono što kažu, popu pop, bobu bob. Da. Dakle, imamo tog velikog lažova, lepo si ga imenovao, imamo tog velikog lažova koji je pred licem cijele nacije pre neko veče u svom opet dvosatnom ili ne znam koliko mu je trajao onaj nastup, imao obraza da izjavi kako njegova porodica živi od 1000 evra njegove plate. A svi znamo kako i na koliko visokoj nozi žive članovi njegove porodice, računajući obe. Da. Dakle, do te mere biti bezobrazan, do te mere lagati, to više nije to više nije karakterologija jedne ličnosti. To je već ispisan karakter naroda koji to sluša i to prihvata.
još možda i klima glavom. Da. Naravno, odmah je za to vezao i Feketić i šta ja znam, njegovo spasavanje, ali on je na taj način sve svoje laži obelodanio i stavio u isti koš. To je čovjek koji otvori operu čim ovde dođe Zubin Mehta, to je čovjek koji, mislim, ono, podiže... Alo, jel se čujemo? Pošalo. Da, čujemo. Čujem vas. Aha, ovaj... To je. Čujem. Reci. Zoki, reci. Aha, dobro, ja sad očekivao sam da Gora nešto kaže, pa sam zato stao. Dakle, okej. Pred takvim kolopletom laži sa kojima on svakodnevno operiše i sa čim on svakodnevno nastupa, a opet ne biti do te mere prinuđen da ćutiš, ovaj narod karakteriše sebe. Ova vrsta samo izdaje, jer to više nije izdavanje komšije, izdavanje tamo nekog u drugom komšiluku ili na drugom kraju ove države, to je izdavanje samoga sebe. Kad vidiš da te neko koga si možda glasao ili nisi, ali ko je na čelu ove države, tako beskrupulozno laže. On laže tebe lično. I ti ćutiš. I ti to prihvataš. I sa tim se miriš i očekuješ da ti sutra bude bolje. I onda šta imamo? Imamo grupacije koje dođu i kažu, e, ja idem zato što su mi kamate velike, a ja idem zato što taj član ne postoji u pravosuđu, pa se mi zbog toga bunimo, ja idem zato što mi je plata mala. Pa ljudi, mislim, ako ćemo tako svak da trči samo za svojim ličnim interesom, onda smo mi žalosna gomila, onda smo mi na nivou onog predpolitičkog društva koje možda karakteriše plemena negde u Africi ili negde u Južnoj Americi. Da. I ja više stvarno protiv Vučića nemam šta da kažem. On je osoba takva kakva je. Istina ne zaslužuje da se nazove čovekom, nego osobom. On je takav kakav je. Ali oni koji su u stanju da ga slede, bilo da su mu desna ili leva ruka, bilo da su slušaoci u publici, bilo da su oni koji sa njim eto ništa nemaju, ali isto tako ne osjećaju se pozvani da se tome suprotstave. To su oni koji od ove zemlje prave ludnicu. Da. A što se tiče ovih kredita, da se razumemo, imamo Orbana u Mađarskoj koji je zabranio te zelenaške kredite. Imamo Irsku. U Irskoj su, koliko ja znam, pohapsili bankare, je li tako? Tako je. Pohapsili su bankare i rekli dugovi, kako, ništa, doviđenja. Čim su videli šta ta bankarska bratija u stvari radi po svetu, pa između ostalog i sa njihovom zemljom. Ali to su ljudi uzeli pravdu u svoje ruke i uradili onako kako je trebalo. Imali ovde ljudi da se suprotstavi ovoj pljački, ovoj laži, ovom bukvalno nestajanju naroda. Mi gledamo kako ovu zemlju naseljavaju nekim drugim ljudima. Mirimo se sa tim što naše komšije ostaju bez krova nad glavom zato što nije platio neku ratu kredita. Ja sam ovde u Kumodražu imao prilike da vidim 10 porodica su izbacili na ulicu bukvalno jednog jutra i porušili im buldožerima kući. Oni što su mogli da iznesu iz kuće dete, ko tiganj. To je u tom trenutku bilo na ulici. Naravno, ni jedan medij to nije preneo. Jer za Boga da se tako nešto kaže, mislim, može nešto da se desi. Može nešto da se desi u državi, može da dođe do državnog udara kao što smo imali pre neki dan zbog kurirovih napisa. A dobro, to je moždani udar bio. Jest, da. Eto, tako da. Mislim, što se tiče protesta vezano za to što se događa sa kapetanom Draganom, i te kako treba tu bar da budemo svi složni, pozvani i prozvani da izađemo na ulicu, da protestujemo. Ja se nadam da će svi oni koji su u Beogradu biti prisutni na tom protestu i da će svojim prijateljima takođe
reći za taj protest i pozvati ih da se prituže. Pa pazi, mi smo rešili da ovim našim pritiskom, a to je onaj tekst Srbin Info, gde zajedno Srbin Info i Radio Reciklaža su objavile mailove Republike, vlade Republike Srbije. Mi naravno očekujemo od naših čitalaca i slušalaca da šalju mailove vladi vezano za kapetana Dragana. I naravno, ne može im niko ništa, jer ako se tamo upute na desetine i na stotine hiljada mailova, uspeh je postignut. Želimo kroz ove dve donatorske večeri, jedna u Nišu, jedna u Novom Sadu, da taj, jel tako, skupimo neki novac, da kažemo, za gospodina Dragana. I naravno, na taj način da kažemo, ovaj, odnosno posetimo vladu Republike Srbije da se uozbilji, da po tom pitanju preduzme nešto. Ako ne dobijemo na sve te naše akcije nikakav pozitivan odgovor, mi smo spremni da napravimo onda protest. Znači, kod nas ovo sve bile akcije za kapetana, ovo su bile sve akcije za, a napravit ćemo i tu jednu akciju protiv. Naravno, protiv onih koji jednostavno neće da ispune volju naroda, neće da pomognu čoveku. Da samo podsjetim slušalce, da kažem ono što sam rekao i na skupu koji si organizovao za solidarnu pomoć za odbranu kapetana Dragana. Imajmo u vidu i to da je ova vlada neposredno pre nego što je kapetan Dragan iz Australije je prebačen u Hrvatsku, iz našeg zatvora pustila nekog ustaškog bojovnika i prebacila ga u Hrvatsku, što će reći da ne bi došlo do razmene ili do takve jedne mogućnosti. Oni su sve to odradili na vreme i rezultat bi valjda trebao da bude nešto slično onome što se dogodilo sa Srbima koji su bili uhvaćeni na Kosovu. Naime, po pisanju pukovnika Nikića, Čedomir Jovanović je istrgovao sa Albancima koji su ovde s razlogom bili uhapšeni i Koštunica ih je predao Kosovu. A za uzvrat Čedomir Jovanović je dobio ozbiljan novac. Kada su Šiptari tražili novac da bi pustili naše ljude, nije bilo nikoga da taj novac da. I rezultat je ono kasapljenje i sve što je išlo. Da. Dakle, trag, taj krvavi trag zločina, to je nešto što stvarno na što se treba podsjećati. Mi u toj političkoj vrhuški, u ovoj državi, imamo takve krvnike, takve zločince nad Srbima, mrzitelje, takve mrzitelje, takve, ma, skot je slaba reč za takvu osobu, dušmane, da oni ne mogu da idu sa vlasti, oni ne mogu da idu sa političkih pozicija, oni mogu i moraju, ukoliko se ovaj narod probudi, da idu u zatvor i da odgovaraju za svoje strašne zločine. Tako drugog je, rešenja nema. Tako je. Tako je, Zoki, slažem se s tobom u svakom smislu. Kaži, Gorane. Znaš šta još može da spasi ove ljude? Šta? Pošto oni duguju sledećih 15, 20, 30 godina. Da za godinu dana, možda i manje, sve to propadne i to za to. Niko nikom ne duguje ništa i ja umri. Gotovo. To teško može da se desi bez obzira na... Ko je, pa... Do maja mjesec ima da gori tela zemaljska kugla. Pa dobro, da, goreće dosta toga, to verujem, znaš. Već ali, je to da propadne i evo... Ali ne radi se o tome, ovdje se radi o simbolici koja je normalna, koja je prirodna, koju mi očekujemo kao građani, da država bude uključena u probleme svojih građana, a ne da bude pokrovitelj belesvetskim lopužama, zelenašima i džeparošima. Razumeš, Zamboni? Oni su ih postavili i to je to. Jeliš ole? Molim. Ti čuješ neki put kad kažu Barcelona platila Mesija 150 miliona. E, vidi, samo ću nešto, sad kad si me pitao da li čujem, pošto u zadnje vreme redovno posećujem Streljanu, znaš. Malo sam bre počeo da Jel to, pa što ne koristiš prigušivač, on ima da te nađe onda.
Ma nemam, ovaj, nemamo te varijante, nego samo slušalice, one su slabe, brate, ne mogu toliko da, da ovaj, sakriju, znaš. Mama, i ono, da. Šolem, samo mi reci čiju, čiju metu gađaš, molim te. A ne, ne, ništa posebno, ništa, samo znam šta piše ispod mete. A, to je. E, i sad ti čuješ da za nekog fudbalera dato 100 miliona. Jer ti misliš da je, da je vlasnik kluba dao 100 miliona. Znaš ko je dao pare? Ko? Kladionica. Kladionica? Da. Pa dobro. Oni daju pare pa mu posle on vrati kroz nameštene mečeve. Da, pa moguće je i to. Da. A ja kad ti kažem, jel bi da. Ti dao sad za mene, primjer radi, lupam, da sam ja neki svjetski igrač, 100 miliona. I dođe Katunić, polomi mi nogu i šta sad? Da. Gdje su tvoji 100 miliona? Da, da. Nego se nabešti meč, pa se tako dobije. Para, se vrati pa, nazad. Pa dobro, znači mi smo jednostavno shvatili da je svet, cela priča u svetu jedna čista prevara, sve je obmana, sve je iluzija. Htio sam ti kaže da je ovaj doveden tu i on sad treba da odradi to i to. Da. Mi smo se doveli i završavali posao. Upravo to, ja mislim da je Aleksandar Vučić u stvari plod, odnosno cele te srbomržnje od strane Zapada, od strane svih onih koji zaista Srbiju preziru i mrze i ovaj narod, i da je on jednostavno njihov proizvod i da se on u tom pravcu i kreće i ponaša. I mi jednostavno onog momenta kad je on izabran smo bili na ivici samoubistva i ne smemo da dozvolimo da se to stvarno realno i desi. Ovo što on radi je katastrofa. Evo ti, onaj momak sad što je pisao prijavu da delo snima se razgovor njega i onog Vučićevića. Da. I sad on, i sad on ide u zatvor. Pa da. Mislim, aj, ne znam šta ti kažem. Pa ne znam ni ja šta ti kažem. To je van pamet. Čovjek patio lopove da mu ukradu suvo meso, zatvorio ih u sušnicu, 6 mjeseci zatvor, lišio ih slobode. Da. A onda pusti ga. Da. Pusti ga. Pusti ga, nek nosi, nek rade, nek raznose. To što, to što su oni krali ne prelazi 15.000. Da. Ali jesti ja ću da odem sutru u prodavnicu, pokupim stvari za 10.000, ona mi da fiskalni račun, ja ne platim, izađi mi, piši mi prijavaj. Da, kažu da Romi već tako funkcionišu u veliko. Eto vidi, oni, oni idu ispred mene kudi kamo. Da, ali oni nisu Srbi. Pa nisu. Pa nisu. Cirku. Cirkus, cirkus, da, ovo je cirkus Colorado, Srbija polako, ali sigurno prelazi onu granicu, odnosno sve dublje tone, ajde kažemo to tako, da ne misle ljudi na neku pozitivnu granicu, tone sve dublje u to svoje živo blato i jednostavno, znaš, ja sam mislio jedno vreme vezano za sve njegove tako manifetluke da će to jednog momenta da stane, da, da se završi, da je jednostavno jednog momenta to nema, dosta. Nema. Ali ovdje izgleda da nema kraja. Nema. I na, naravno, Englezi guraju priču, to je očito, srbomrzitelji najveći na svetu i nema tu, nema ljudi bez otpora, nema ovaj kraja. I nema slobode bez ljudi, ljudi, sloboda traži ljude. Moramo da se pobunimo, mora da se podignemo, mora da se uspravimo, jer jednostavno sloboda je osnovni prvi faktor da se čovjek razvija u svakom smislu i da se narod naravno razvija u svakom smislu. Okupirano Kosovo, ove priče gore fašističke, nacističke po Vojvodini, ovo gore što Ugljanin radi po Sandžaku, to, to su tako mizerni udarci, to su taki, to su jednostavno, jednostavno sramota za ovaj narod. Jednostavno ovaj narod nema ko da reaguje, nema državu da reaguje u tom pravcu. Neko to pušta namerno, sve da se dešava. Ne znam šta je cena, šta je razlog, ali jednostavno vidim, Srbija nestaje, Srbija polako sigurno nestaje. Svako može da radi šta hoće, jedino mi u Srbiji ne možemo da radimo šta hoće. Da. I pitanje dana kad mogu da dođu po tebe, po mene, po Janka, po Marka. Zamisli u onoj, onoj emisiji Farmi, ona devojka pevala Bože pravde i ovaj skočio, brate, psovo srpsku decu, izvadio nož i tako dalje.
Odmah nož? Da, zamisli. Pa što, što ne uze te gađaš tanjiro, što ne uze, nego odmah nož, pazi. Pa da, odmah bi to da kolje srpske. Pa ima tu malo simbolike. Da, pa kako nema. Evo, ja mislim, Gorane, ja mislim da nam se pridružio i Branimir Hodalić. Jeste, ja sam. A, samo slušaš iz prekrajka onako. Pa da, rekao ajde, da se pridružim, da vidite da sam tu, da nisam iznadario. A pa ajde te čuju ljudi, reci nešto. Pa šta ima da me čuje, eto pozdravljam sve slušaoce, slušam pažljivo braću, videli smo se pre neki dan, sutra nadam se opet. Da, sutra se vidimo sigurno. Na ovom protestu, da, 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 u 12. je tako? Tako je, Radio Reciklador će biti tamo, bit ćemo tamo i sa kamerom. Bićemo tamo, bit ću tamo lično ja, bit će tamo i Vaske naš, bit ćemo, znači već imamo trošanu ekipu iz radija, idemo da to snimimo, idemo da podržimo te ljude i naravno, zato sam i tu temu izabrao za večeras, odnosno čak sam je pokrenuo i juče, znači moramo ljudi da pomognemo našoj braći, da pomognemo toj sirotinji ugrožene, jer oni su sad sirotinja, oni su sad svi sirotinja. Eto. Da, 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 da. Da, oni da, su sad... Stvari... Sve dublje i dublje, misli se tone. A oni planiraju da otpuste, ne znam koliko, 35.000 ljudi, koliko. Najčasnije što možemo da uradimo sutra, to je da odemo i da podržimo tu sirotinju u svojim pravima, jer tu će se, pazi, već se petoro ljudi ubilo zbog tog problema. Tu će, ovaj, kako stvari idu i ako se ovo radikalizuje, biti još svačega. Jedini način da se to spreči je da se država ubedi da se natera, da pomogne. To je jedini način. Znači, drugi način ne postoji. Oni jadnici sami, koliko su god mogli, oni su gurali, ovi su ih stiskali, pretili, oni su počeli ljudi da se ubijaju. Da, to, je, to je strašno. To treba da se preseče i moramo da budemo tamo maksimalno prisutni. Mora da nas dođe što više, da podržimo tu našu braću. I eto, ja se sad obraćam mojim slušalcima, svako ko može, sutra u 12 sati, bićemo tamo, naravno, mi sa radija, bit ćemo sa kamerom, zabeležit ćemo to, pustit ćemo to i na YouTube-u. Želim da se to jednostavno vidi, želim da narod zna šta se dešava, želim da uspemo da ih odbranimo. A je li žele? Molim. Kad pa li da liš u Niš? Pa evo, da ti kažem nešto, ponekako očekujem potvrdu za Novi Sad, a ako to bude neki dan dalje, onda ću pre Novog Sada otići u Niš. Ali eto, možda čak bude to i Blace, ne znam da li si ti u tom pravcu nešto raspoložen. Isto da ti ne zikire. Evo sad ću ja da zovem ovog čoveka i sad ću da se isključim. Pa ću da zovem ovog čoveka iz Niša. On ima tamo i lokal, ima sve. Ajde, molim te da završimo to, nek pomogne čovjek. Ako mi Novi Sad bude zakazao tamo za sredu, četvrtak, meni je to daleko, ja bih onda prvo uradio Niš, pa onda Novi Sad. Evo sad ću, evo naš sam, sad ću da... Ajde, ajde. Ajde, se odjavim. Ajde. Ajde, čujemo se. Živeo. Da. Idemo, braću, borimo se za kapetana Dragana, da izguramo ovo do kraja. Znači, kao što sam rekao, protest, odnosno dobrotvorni skup u ovaj, Beogradu, isti takav donatorski skup u Novom Sadu, isti takav u Nišu, i ako se ova vlast ne opameti i ne prihvati tu jednostavnu potrebu da brani svog građanina, da brani svog rodoljuba, da brani svog kapetana, mi ćemo morati da izvršimo pritisak, što znači morat ćemo da napravimo jedan protest ovde u Beogradu protiv vlasti koja se tako ne ponaša. Da. Napravit ćemo ga naravno ispred Hrvatske ambasade, to je najbolja lokacija za jedan takav protest. Jeste, jeste. Interesantno je to da kapetan Dragan ovaj smešten u Lori, je li tako? Da, smešten je u najkrvoločnijem, najgorem ustaškom zatvoru. Jeste, on je smešten u zatvoru u kome su izvršeni strašni zločini nad Srbima. To su zločini koji nikada nisu doživjeli suđenje u Hagu. I svi oni koji su ih vršili i svi oni koji su stajali iza tih izvršilaca, to kasapljenje ljudi, vađenje očiju, gde su tu međunarodni sudovi? Dakle, na tom pitanju pale su mnoge demokratske institucije koje navodno postoje u Evropi, ali ono što je najstrašnije, pale su naše institucije koje na te slučajeve nisu dovoljno
skrenule pažnju svetskoj javnosti. Pa nema, tu ti se nalazi specijalno tužilaštvo srpsko, pazi, ima srpsko preznak, ovaj, koga predvodi jedan Montenegrin Vukčević i jedan Hrvat Bruno Vekarić. I šta onda da očekuješ od toga? Znaš, sve te optužnice protiv tih koljača i tih zločinaca mora neko da podigne. I celokupna vlast u zadnjih 15 ili koliko jeste, 15 godina, koja je na taj način sebe legitimisala kao okupacionu vlast, koja tako je ovde tako u namesničkoj ulozi da nastavi sa zločinima na Srbima. Tako je, tako je. Sada njima, specijalnom tužilaštvu našem, srpskom, je najvažnije ko je ubio braću Bitići, one teroriste dole sa Kosova, i naravno njima je sad važno da pohapse neke srpske časne policajce koji su se borili ovaj, na Kosovu, i njima je sad važno da Hag podigu optužnice protiv ovog Šešeljevog tima za odbranu, protiv ovo troje ljudi. Njima naravno to ne smeta, naravno oni se dalje trude i istražuju ko je zapalio američku ambasadu, jer to su zločinci, razumeš? I eto, to su ti predmeti koje zastupaju i vode naši tužioci specijalnog suda Vukčević i Bruno Vekarić. Znači oni direktno rade protiv srpskog naroda. Oni love Srbe, zamisliti to, otvoreni lov na Srbe, srpske tužilaštvo otvoreno lovi Srbe u sred Srbije i za to prima platu iz srpskog budžeta. Možeš misliti? I ne samo da ih lovi, već prema svedočenju Aleksandra Dorina u onom intervju koji si je napravio, tu neki Srbi bivaju i ubijeni. Naravno, naravno. Živković, ili kako se zove taj... Tako je. Svedoka je Dorinu dobavio određene informacije, taj čovek je ubijen ovde u Beogradu. Da, svi koji se usude da demantuju njihove mantri, manipulacije, njihove montirane zločine, bivaju na njihovoj listi, znaš. Ono što je stvarno ostaje nepoznato, dokle ovaj narod spreman da trpi, šta to treba da se dogodi da bi on izašao na ulicu i rekao dosta mi je. Da. Šta trpe, ne trpe ništa, brate, čovječe, nisu mislili da tako treba. Ovaj narod je, moram to da kažem ovde, ali ovaj narod je glupan. Mislim, znam, kad imam lični kontakt, kada zgoram s ljudima, ne može, čoveče, ne možeš, kažeš mu, pogledaj kako živiš, pogledaj gde si, kako si jadan, šta se dešava, znaš, pa da. Kao, kaže, pa ćemo da se odupremo, šta da uradi, jel razmišljaš o tome, pa ne znam, to ti otprilike ta priča. A zamisli si... Imam ja svojih problema, pa naravno još problema kad su te ovi napravili. Čoveč, izađi, ja kažem za glavi, izađi bre čoveče na ulicu, kad su tako prilike, izađi što ja kažem, ja se ne ponašam tako, ali izađi, znaš, malo, priviri tamo, stavi ruke na leđe, džepo, kao šta, oče, ne moraš da vičeš, ne moraš da nosiš transparent, ne moraš da se biješ, izađi čoveče, to je za tvoj interes. Ali kada izašlo dosta ljudi, onda je to ipak pritisak, znaš, mislim, to je određen pritisak. Nego ovako, ako izađe 200, 300, 500 ljudi, ovi to lako mogu da ignorišu. Ja sam rekao u programu, kod Milana, rekao sam, postoje tri rešenja. Jedno rešenje je jedan ozbiljan sistematski atentat na ove što koji vladaju. Mislim, bako, opet, znaš, nije pokrišćanski. Druga varijanta, da pusti da se stvari dotle zakuvaju, da narod nezadovoljan izađe na ulice i onda policija da počne da tuče, maltreti ili ubije. Onda u tom slučaju kreće neka vrsta građanskog rata, ali tako? Da. To opet nije rešenje. Treće rešenje je, ljudi, izađite i gnječite ulice, davite, da ne može se prođe od vas, da se zaustavi saobraćaj, da stane život, ne dajte decu u školu. Mislim, to je priča. I onda država ima haos. Na sve strane haos, razumeš? Mislim, to nije haos, to je protest prosto, to je opravdani pravičan protest. I to je dobro. Svako može toliko da bude hrabar da izađe na svoju ulicu i da zviždući je da se šeta, ali tu je smeta, razumeš, ali ti ćeš da prepoznaš, ne mora ništa ti kaže da je shvatio i da hoće da promeni. I tad nema krvi, ne mora nikoli, naravno, ova banda će zaglavi robije, kako i treba, ali da se čoveče ne poti. Šta treba, razumeš? Branko, to ne može prosto zbog toga što nema srpskih intelektualaca koji su svojim autoritetom spremni da stanu ispred ovog naroda.
Evo, ja sad baš želim da iskoristim priliku, pošto pričamo o svemu ovome, da pozovem, naravno, patriotske rodoljubive organizacije i stranke, kao što su i Dveri, kao što su Zavetnici, kao što su Naši, kao što je Obraz, kao što su ovaj svi ostali, jer jednostavno Dveri su se, hvala Bogu, pridružile ovom našem ovaj skupu i podršci kapetanu Draganu. Naravno, bio je tamo i Obraz prisutan i tako dalje, i to je lepo, ja im se ovog puta zahvaljujem, ali evo, pozivam ih da sutra dođu, jer Dveri su i tvrdile da će doći i štititi ovaj zaduženi narod. I evo, ja ih sad posjećam i ja verujem da će doći. I pozivam sve moje slušalce Radio Reciklaže, i pozivam sve ljude dobre volje da dođemo svi zajedno, jer ljudi, samo zajedno možemo to da rešimo. Zajedno. Ako nas budu, a jesu već, podelili na razne segmente, na razne, da kažemo, ovaj, probleme. I jednostavno, 1000 problema je izdeljeno na 1000 mesta. Ajmo sada da se okupimo. Ajde sada da okupimo i naše probleme. I samo ako se Srbi okupe, udruže i zajednički nastupe, mogu nešto da promene. Sve u razjedinjenju, sve je svako za sebe i tako dalje, neće dovesti ljudi do ničega. Neće dovesti, verujte mi. I evo da vam kažem nešto, malo sam razočaran u sindikat policije, koji je bio najavio svoj štrajk i štrajk glađu, i naravno, bilo je dovoljno samo da sednu sa predsjednikom vlade, da im on obeća jednokratnu pomoć od 20.000 i oni su odustali od svog štrajka. A to nije u redu, to nije korektno. I zato moramo svi zajedno. Vidiš, Ole, sve, to je ono što kažem, sve se svodi samo na lični interes. Ja štrajkujem zbog svog ličnog interesa, drugi me ne interesuju. Kada bi se neko zapitao kako je drugome, onda bi shvatio da je izvor svih problema u vladi Srbije. Tako je, svi problemi proističu iz istog mesta. Jeste, i ono što mi je također pomalo indikativno, vidiš, ti pozivaš političke organizacije da se pridruže tom protestnom skupu. Pa ako je to stvarno politička organizacija, onda bi ona trebala da sama osjeća potrebu da se tome pridruži. Ako nije marionetska, ako nije tu da izigrava opoziciju, zašto bi ti, zašto bi Šole Lazarević trebao da poziva Dveri, Obraz i ostale da se pridruže ovom protestnom skupu? Znači, i oni su ti koji gledaju samo svoj interes, gledaju samo neko mesto u budućoj skupštini i prebrojavaju pare već koje bi tada kao poslanici mogli da imaju. Iskreno, tu se možda negde razilazimo, ali ovo jeste slobodan radio, da svak može da brani neki svoj stav. Ja sam potpuno protiv svake političke organizacije koja je u ovom trenutku spremna da participira u vlasti sa ovakvom nazadnjačkom vladom. Da. Apsolutno smatram da je to samo kolaboracionizam u najavi. Tako je, ali ja evo pozivam baš zato da dođu i da oni, kao što sam i rekao, koji sa svojim narodom na ulici budu delili narodne probleme, da ti ljudi danas sutra budu ti ljudi koji će i povesti ovaj narod. Znači, samo dokazivanjem, svojim angažovanjem, delovanjem na ulici, u protestima, sa svojim narodom, samo to može da te kvalifikuje da danas sutra eventualno i vodiš ovaj narod. Tako je, ja se recimo isto, mislim, slažem se i sa jednim i sa drugim stavom i brata ovaj, Zorana i brata Šoleta, ovaj, s time što pri tom okupljanju znači članova rukovodstva stranaka smatram da bi bilo ovaj, da kažem, dovoljno da se nosi neko manje obeleže tipa amblema, razumeš, pripadništva stranke, da bi oni koji su tu prisutni samo prepoznali da imaju podršku takvih i onda će se to raspričati. Ona priča radikalska sa zastavama, sa transparentima koji su često i neprilični možda i tako dalje, to je onda samo reklamiranje. Ne, nisam mislio. Neka dođe, što kaže ono, kao što Obraz ima neki badge, amblem, razumeš, na šivenu i tako dalje, i to je u redu.
ali da, bez znači ličnih promocija, daj da pomognemo sutra tim ljudima. Nisam mislio na lične promocije. Nisam mislio na lične stranačke promocije, mislio sam pre na suštinu da se pomogne ovom narodu. Da. Samo sam podvukao, što bi da se da dođu kao ljudi ljudima. Tako je. Da. Tako je. Tako se obraćao. Kaži, kaži. S tim što mislim da bi u principu pokret, znaš, jedan opšte sve narodni pokret morao bi da ima neki svoj amblem, zastavu, parolu, šta ja znam, znaš, moralo bi da bude. Da, da naglasi da je to sve narodi, opšte narodni, ali srpstvom inspirisan ovaj pokret, pošto Srbi nikad nisu gnječili druge, i da tu čovek, Srbin, domaćin, razumeš, hoće da se izbori pravo za sebe i svog komšije, koji poštuje, naravno, koji te poštuje. Znači, ne neke bošnjake koji će se cepaju, odvaje ovo, nego oni koji jednostavno poštuju državu domaćina. Zorane, Zraniče, čove, kaži. Evo, zovem ovaj čovjek, samo da ti kažem, slušaj. To što pričaju Zoran i Branimir, dobro, ajde. Od toga nema ništa. Na sirovu snagu samo treba sirova snaga i to se drugačije ne menja, a kad bude tad, kad dođe do sirove, do upotrebe sirove snage, onda će tu da ispliva neko ko je vođa i to je to. Tako je. Inače, to što se mi hoćemo lepo, nema lepo. Znači, to samo čista sila. Ne, ne, naprotiv, Zamboni, nisam ja rekao lepo, ja sam samo rekao jednu drugu stvar, da oni koji hoće kroz nekakvu političku akciju da participiraju u skupštini sa na zadnjačkom vladom, da su to jednako, da su to izdajnici u najavi. Tako je. Nema saradnje sa izdajnicima. Nema ni na koji način, ni na kojoj osnovi. Dakle, oni ne treba da idu sa funkcija, oni ne treba da idu iz politike, oni ne treba da idu sa vlasti, oni treba da idu u zatvor. Tako je. O tome se radi. Znači, nema saradnje sa onima koji su zemlju izdali i koji su zemlju rasturili. Kakva saradnja, ljudi? Tako je. Pa nema. Da. E sad, zašto vapim za intelektualcima koji su izgleda ono što je razborito i hrabro sve otišlo iz ove zemlje, jer ovde više niko nije ostao da stane na čelo naroda i da ga pozove. Koji intelektualci, bre? Pa, znaš šta, evo, u nekim sam krugovima gde mogu da prepoznam da u ljudima još uvek ima vatre, energije, ali to ne uspeva da se na pravi način kanališe i da dođe do uha onih koji treba da budu pozvani. Pa, znači, činjenice... Taj intelektualac, misliš da je, koji ima vatru u sebi i energiju? Naravno, to nije jedina odlika. Ja sam rekao da sam u društvu intelektualaca koji imaju energiju, imaju razboritost i pre svega ono što odlikuje svakog pravog intelektualca, imaju širinu sagledavanja stvari. Dakle, nisu zakopani u svoje probleme, u svoju platu ili penziju, nego vide šta je problem celokupne zajednice. Ljudi, osnovna stvar je jednostavno u sredstvima informisanja. I ponovo se vraćam na ono o čemu sam prošli put govorio. Dakle, u Berlinu je održan skup preko 250.000 ljudi koji su protestovali protiv sporazuma, transatlantskog sporazuma o trgovini između Evrope i Amerike. Taj sporazum je izuzetno bitan za budućnost svakog čoveka, zato što sa tim sporazumom korporacije zakonski bivaju postavljene iznad država. Jasno, znači, 250.000 ljudi je protestovalo, ni jedan medij u Nemačkoj o tome nije obavestio javnost. Dobre. Da li vi znate šta je to? Da. To je državni udar kad ti obstruišeš ono što je elementarna baza svake istinske demokratije. Kada obstruišeš informisanje. To je državni udar. Tako je. Zorane, tamo u Americi, gde je Los Angeles, ne znam gde, izađe milion pedera, lezbejki i travestit. Znaš šta, taj skup je sigurno dobio medijsku pažnju. Da.
ali ovdje govorimo o 250.000 iskreno zabrinutih ljudi koji također znaju još jednu važnu stvar. Koliko je tačna informacija danas vredna? Koliko se za nju treba boriti i tragati? Jer oni su to dobili preko Wikileaksa. Nisu dobili. Oni su do toga došli preko Wikileaksa. Znači, ljudi, jedino što nas može povezati, to je istina, jer svaki čovjek će u toj istini prepoznati svoj interes, a istovremeno laž koja mu radi o glavi. Zorne, da. Zorne, ovaj narod je gladan. Gladan. Ne interesuje njega ni RTS, ni dnevnik, ni on je gladan. Znači, Gorane, da je taj narod istinski gladan, ne bi sedeo satima pored televizora i gledao reality show. Znači... To kad a šta da radi? Kad mora da se desi da pukne kod čoveka, da mu srce zatreperi, da mu suza krene i da onda. Ovo se menja silom i nema ni jedan drugi način. Znači, nema drugog načina. Nema, dobro, to je Goranov zaključak za večeras. Naravno, Zoran ima svoje stanovanje. Ja bih rekao da je rešenje milion ljudi na ulici. Tako je, to je onda sila. Mirnim putem se sve... Meni je stvarno strašno. Cela srpska istorija je definisana sekirom, nožem i bajonetom. Znači, i ubistvo kralja Aleksandra i Karađorđa. Mi samo tako umemo da promenimo vlast. Koja društva na taj način menjaju vlast? Pa samo prepolitička društva. Pa drži se istorije i čut. Da, dobro je. Dobro je, Branimire, vidiš kako su naša braća Goran 1 i Goran 2 interesantno ušli u ovu temu. Šta ti misliš tome? Pa dopada mi se razmišljanje, dobro, moram priznati, malo sam više na Zoranovoj strani, Goran da oprosti, premda su i opažanja Goranova isto ispravna, a ne dopada mi, dopada mi se ovo razmišljanje da je dosta više, razumem što kažeš, noža, sekire i šta ti ja znam. Milion ljudi na ulici, ceo narod na ulici, smena vlasti, vanredni izbori, promena izbornog zakona, prelazna vlada, bacanje celog ovog prljavog sistema u rudnike i zatvore, u kantu, što kaže Milica, i ljudi da pravimo Srbiju. Ajte Srbi da se okupimo, da Srbiju boljom učinimo, da. Ništa, draga moja braćo, a i sestre koje su ovde, želim da vas pozdravim. Bila je ovo još jedna reciklaža sa Šoletom. Hvala Bogu, javite se opet, javite se uvek. Čujemo se u ponedeljak kad ću imati nove vesti o vama, o svemu onom što treba se dešava. A pozivam vas i molim vas, dođite sutra o 12 sati ispred grade vlade. Živeli vi meni i živela sve. Tako veše, ne, bez toga rekli smo da se ne rastemo. Nema nazad, nema stani, samo napred, srpstvo brani. Jeste. Do pobede i slobode. Tako je. Živela Srbija. Živela.